Tri uzastopne sušne godine u ratarstvu uzimaju danaka. Kako bi ratari uspešno završili ovu prolećnu setvu, neophodna je pomoć nadležnih institucija. Verujte mi da je situacija toliko ozbiljna kakva nije bila do sada nikad. Sve što je moglo da nas udari, udarilo nas i u toku prošle i ove godine. Nema nikakvog zraka ili zračka nekog sunca da se ponadamo da vidimo neki put izlaza. Prolećna setva je znatno skuplja u odnosu na prethodne godine, a to osjećaju čak i veliki poljoprivredni proizvođači. Situacija je teška i u stočarstvu. Šta tražimo od države? Da jednostavno ne dozvoli da potonemo skroz do kraja, pogotovo mlečno govedarstvo. Ako se nastavi ovaj trend obaranja cena sirovog mleka, jednostavno ljudi više jedva čekaju. Dogorilo im je i već se smanjuje broj, pogotovo muznih krava, doći će do drastičnog smanjenja. Iz Zadružnog saveza Vojvodine od nadležnih zahtevaju subvencionisanje kredita kod poslovnih banaka, kako bi se kamatna stopa svela na prihvatljivih 1-2%. Oni navode da je neophodan i ozbiljniji otkup starih zaliha ratarske kultura kako bi se tržište stabilizovalo, a ukazuju i na neophodnost većeg iznosa osnovnih podsticaja. Stvar očigledno potrebno puno više puta ponoviti da ona dođe do pravih sagovornika. Znači, postoje sagovornici, ali pitanje je da li će biti reakcija, znači, njihova posle tih razgovora. Tako da mi ćemo biti uporni u našim zahtjevima kao što smo i do sada bili. Iz Zadružnog saveza Vojvodine poručuju da sve ono što predlažu jeste u interesu poljoprivrednika, ali i države.